Koliko roditelja učenika osnovne škole Milan Ilić Čiča se odlučilo da prati online nastavu? Što se tiče toga, 98% roditelja i učenika se opredelilo da prati nastavu u školi, a 2% roditelja i učenika je opredeljeno da prati online nastavu ili učenje na daljinu. Da li je sve spremno za online nastavu? Što se tiče osnovne škole Milan Ilić Čiča, sve potrebne mere i uputstva od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja smo ispoštovali maksimalno. Trudimo se da ispoštujemo sve njihove predloge i mogućnosti kako trebamo da radimo. Koliko prvaka će krenuti 1. septembra u osnovnu školu Milan Ilić Čiča? U osnovnoj školi Milan Ilić Čiča 1. septembra krenuće 103 prvaka u 4 odeljenja. Kako će se oni rasporediti? Prvaci će biti raspoređeni kao i svi učenici prvog ciklusa od prvog do četvrtog razreda, znači ići će u prepodnevnim časovima, nastava će da im počinje u 8 sati, s time što će učenici biti podeljeni u dve grupe, u grupu A i u grupu B. Grupa A ima prve nedelje 4 časa, grupa B 3 časa, grupa A kreće u 8, grupa B kreće u 15 do 11 i menjaće se svake nedelje. Što se tiče drugog ciklusa ili za učenike starijeg uzrasta od 5. do 8. razreda, ti učenici u našu školu 5., 6., 7. i 8. dolazit će od pola 2. Oni su isto podeljeni u dve grupe, samo je kod njih malo drugačije. Grupa A dolazit će u školu ponedeljkom, sredom i petkom, grupa B utorkom i četvrtkom. I oni će se menjati svake nedelje. Znači, ono što je sledeće nedelje, grupa B bit će ponedeljak, sreda, petak, a grupa to bi bilo to. Da li će stari razredi imati i kombinovanu nastavu i online i dolazit će u školu? To je već kombinovana nastava kod starih razreda, jer oni jedan dan dolaze, jedan dan sede kod kuće, pratit će RTS, program na RTS-u, znači sve one časove koje ne budu slušali u školi, pratit će preko Radio Televizije Srbije ili drugog kanala, trećeg i planete, već kako je to i organizovao Ministarstvo prosvete. Da li su udžbenici stigli za učenike svih razreda? Da, za učenike svih razreda od 1. do 8. su udžbenici su stigli, već dobar deo udžbenika je podeljen učenicima. Što se tiče udžbenika za treće dete, još nisu stigli, ali mislimo da će već u toku sledeće nedelje i ti udžbenici stići. Dan pre polaska u školu obično se organizovao doček prvaka. Da li će toga biti sada na neki način? Biće i ove školske godine. Neće da bude onom obliku kao što je bile prethodnih godina. Učenici 5. razreda upoznaće se sa svojim odeljenskim starešinama od pola 2. Već će odeljenske starešine njima saopštiti preko online grupe koje imaju sve naše odeljenske starešine. A učenici 1. razreda isto po odeljenjima, oni su već i pozvani da dođu u školu po satnici kako su i dobili, od 16 časova i tako dalje. Da li je u školi sve spremno kada je u pitanju epidemiološka situacija? Što se tiče mere bezbednosti epidemiološke situacije, trudimo se da baš ispoštujemo sve ono što je i od nas traženo od Ministarstva prosvete, znači da izvršili smo dezinfekciju, deratizaciju, dezinsekciju, dezobarijere su postavljene, kupljene su dovoljna količina alkohola, hemijskih sredstava, krpa, četki, sve ono što je potrebno za dezinfekciju škole. Da li će učenici morati da nose maske? Učenici će morati da nose maske, znači da maske neće moći ući u školu. Maske mogu samo da skinu, kao što smo već čuli od kriznog štaba, da jedino kad sednu u klupi mogu da skinu masku u nekom trenutku i ako se ponovo odgovaraju, moraju da vrate masku.